Sedi, bacetera, jedi. Hoćete, neka ti je nova ta godina. Ajde ti poslivke. 9 i 1. Ko ti najmnogo čuti kjedaš. 9 i poveće, nema da ti guzi kupu. 9 i za tebe, idem je do. Ova naredna godina, jedan kup vakvit imaš. Pionere. Poveli... Sine, vamo za... Odi si tamo. Hajde, odi. Odi si. Naredna ova godina su jedan kup medalji. Evo, bravo. Ajde, srećna nova godina, neka ti je. Sredi be tu kada. Samo sekunda da vraćam. Ajde, pozdrav. Ajde. Ajde, poleći. Na mali verno. Ajde mali. Ajde, sad će ići jedan kup da soberiš. Izvinete samo malce da si soberam medalje. Ajde, prvi me dalo pa posle jadenje. Kako treba? Poveli. Ili se će biš mi? Dobro, samo ako nisi. Niste probušili. Kaj se... Evo se slika, gotovo. Lele, trener, hvala za tretovo mesto. Treto mesto. Uraz. Da, uče da samo za 3 godine. Čaj ne pije. Čaj ne pije, Čaj ne pije. A naj se ljube da nije. Če pravim mesec za novo godine, ja i ti će se nasloviti. Ono mi je da bace jedno. Ajde, be ti, surtuk.